Na član 6. amandman su zajedno u istovetnom tekstu podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i zajedno narodni poslanici Borislav Stefanović, Gordana Čomić, Dejan Nikolić, Dragan Šutanovac, Balša Božović, Goran Ćirić, Milan Petrić, Vesna Martinović i magistar Aleksandra Jerkov. Vlada i Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li neko želi reč? Da, narodni poslanik Zoran Živković, izvolite. I na ovaj član, kao i na ostale članove, osim dva predposlednja, podneli smo amandman koji zahteva brisanje ovog člana, naravno zato što mislimo da je zakon loš, da je zakon dao jedan palijativni pristup rešavanju jednog velikog problema, da su propuštene šanse da se reši taj kancer, a to je taj višak zaposlenih, ti dovedeni, koji nisu problem zato što su članovi stranaka, nego zato što su samo to u životu i zbog toga što su samo zbog toga dobili privilegiju, čast da rade u javnom sektoru. Time su sprečili prvo ljude pored sebe koji rade u tom javnom sektoru da rade dobro, jer im smetaju, oduzimaju im stolice, smetaju im da rade svoje dnevne obaveze. Sprečili su neke druge ljude koji nisu članovi stranaka da zauzmu dobra mesta u državnoj upravi i da rade na korist građana, svih građana, bez obzira iz koje su stranke. I konačno, došli su tamo da šire propagandu jedne propale politike. Naravno da se to nije prvi put počelo da dešava 2012. godine, bilo je toga i ranije, u zadnjih 10 godina, ali ovo od 2012. na ovamo, to se graniči sa elementarnom nepogodom. Pitanje je da li će se recimo smanjiti za 10% plate u Air Srbiji, gde su te plate naravno velike, a koliko čujem bivšeg predsednika vlade, on se svaki dan hvali da je to njegov lični najveći uspeh u poslednje 2,5 godine, pa ako jeste, onda je verovatno to neko državno preduzeće. A ako jeste državno preduzeće, mene jako interesuje da li će i oni nositi i snositi posledice kao i svi drugi ljudi. Naravno, važi to i za Beograd na vodi, još jednu bajku iz debele knjige bajki Aleksandra Vučića.